planetarijum. Zašto? Zato što projektovanje, renoviranje planetarijumskog prostora i naravno svega onog što je na Kalemegdanu, poklon su za 50. rođendan planetarijuma, baš na čuvenom Kališu. E sad, šta to znači za boravak školaca, osnovaca, srednjoškolaca, studenata, turista u Beogradskom planetarijumu i svih nas, žitelja ovde glavnog grada, ali i Srbije? O tome razgovaramo ovoga jutra sa Brankom Simonovićem iz Astronomskog društva Ruđer Pošković. Dobar dan, Branko. Dobar dan. Sad ne pričamo malo o nekim pojavama u kosmosu i tako dalje, sad već pričamo baš o našem planetarijumu. I pred sam razgovor, ja kažem, dva puta čini mi se u drugom razredu, pa onda u petom smo bili u planetarijumu. Naravno, on postoji i mnogo pre mojih generacija. Je se ikada išta promenilo, menjalo? Za 50 godina. Da, evo, pa upravo tako, dakle, tačno za 50 godina koliko radi ovaj planetarijum, u suštini ništa se nije promenilo, osim što je planetarijum, kako se zove, konstantno propada u smislu da je zub vremena ostavljao trag, tako da promene koje beležimo idu u tom pravcu, ali nikako u smislu stagnacije ili, ne znam, nekog poboljšanja, toga do sada nije bilo. Međutim, ono što sledi... Da, pa u svakom slučaju, zahvaljujući eto dobre volje i odgovornosti nekih ljudi, dakle ljudi dobre volje, pre svega jedne kompanije koja je bila, koja je želela da pomogne planetarijumu, okrečen je ili omalan je unutrašnji svod, onaj projekcioni svod kupole, koji nam je važan zbog toga što se na njega projektuju zvezde u toj simulaciji zvezdanog neba, i s druge strane donirali su nam jedan video BIM projektor, dakle to je nama sredstvo za rad, jer mi ne samo u planetarijumu, nego inače kroz popularizaciju astronomije pre svega i tako dalje, u prilici smo da koristimo tu spravu za, naravno, za prikazivanje, za rad i sl. Tako da je to bilo jedno lepo osveženje, ali svakako daleko od toga da je to moglo suštinski da pomogne objektu koji je sistemski ugrožen i koji je zaista u vrlo očajnom stanju. Utoliko, eto, i ovo neka bude neka vrsta poziva svima koji bi poželjeli, mogli da se odazovu tome, da se, eto, za bar 50-godišnjicu doprinese, makar u nekoj meri, da se objekat sanira, poboljša i tako dalje. Šta je još potrebno? Pa to je sad već spada u domen građevinskih radova i procene, naravno, mora stručnjak kada bude s tim u vezi da oni vide. U svakom slučaju, ono što je najveća boljka, to je vlaga. Bilo da dolazi sa onog starog olovnog krova, bilo da je dole od podzemnih vode. Mi kad gledamo, recimo, iz pravca planetarijuma prema reci, velike brodove, mi vidimo kako prolaze, što će reći, mi smo na nivou same reke. Same reke, da. Jeste, i naravno to treba objasniti time što, naravno, nezvanično sa radom počeo 1969. zvanično 70. Inače, smešten je posebno prilagođenom orijentalnom amamu iz 19. veka u donjem gradu Beogradske tvrđave i sama i godina kad je nastao i sve ono što se naravno dešavalo i sve one naravno prirodne pojave što vi kažete i kiše i podizanje takve nivoa vode je uticalo uopšte na propadanje same zgrade. Ruku na srce, planetarijum kao nažalost i veći deo naše tvrđave pa i šireg nasleđa je bio uništen tokom ranijih bombardovanja u svim ratovima, pa i u onom poslednjem velikom 1944. godine sticam okolnosti je postradao ta objekt, tako da se na temelju tih starih zidina podigao novi planetarijum. On je samo jedna, da kažemo, jedan deo one veće celine koja je nekada postojala, mada sa njim u vezi i ne postoje neki sasvim precizni podaci, osim eto tako okvirnih kada je nastao i ostale pojedinosti izgleda čekaju da budu otkrivene. Evo, Dušica kaže, dakle, jeste sa školom išla u obilazak planetarijuma, dolaze i dalje mnoge ture i predškolci i školarci i stariji. Koliki je značaj uopšte planetarijuma? Pa on je, što se nas tiče, on je zaista veliki. Dakle, planetarijum je jedno didaktičko sredstvo koje pomaže u približavanju astronomije, pre svega, eto, kad govorimo o deci, njima, na jedan vrlo zanimljiv, da kažem, ali i očigledan način, pomaže da se objasne, prikažu i objasne
pre svega geometrija neba, astrognozijske teme, dakle ono što se tiče sazveđa, ali naravno uz sekundarne sadržaje kao što su projekcije da se na taj način prošetamo i sunčevim sistemom, kosmološkim razmerama da obiđemo Vasionu i tako dalje. Dakle, u svakom slučaju sadržaja ne manjka. Tim pre što je to nama zaista veliki broj dece tokom godine i tokom godine, evo 50 godina unazad, negde sam procenio i to bez velike greške da je bez malo pola miliona ljudi prošlo kroz taj planetarijum. Dakle, dolazi veliki broj dece. Iako ni zbog čega, onda bakar zbog toga, to bi trebalo da bude jedno udobnije mesto, a ovako podsjeća na ono mrak Petrinog venca ili tako dalje. Dakle, negde pogledamo naše toalete tamo, a da ne govorimo o unutrašnjosti, to stvarno nije primer. I onda možemo samo da kažemo da se nadamo da će postati primereno i da će se ulepšati, obnoviti, naravno i sačuvati onaj izvorni izgled. Ne znam, jeste nas možda pratili prethodnih dana, baš smo pričali o crnim rupama, odnosno o prvoj fotografiji zabeleženoj. Slici, nije fotografija. Slici, tako je, htjela sam i da se ispravim. Mi smo dobili, naravno, objašnjeno nam je da je ona crno-bele boje, ali su dodate boje kako bi izgledale, pa eto malo komentarisali smo i sam značaj Alberta Einsteina i koliko je on i da li je ono što je bio svestan. Šta je njegovo otkriće? Da, pa u svakom slučaju kad govorimo o ovoj poslednjoj slici ili tako dalje, ona predstavlja, naslovi su uglavnom išli u pravcu snimljena je crna rupa, što sad kad se tako stavi tačka na to mesto, ostaje stvar nedorečena. Obično kažem, to je kao da slikate kosmonauta, onda kažemo slikali smo čoveka. Da li smo mi zaista sad slikali čoveka ili smo slikali, da kažemo, skafander, odnosno, tako da i u ovom slučaju postoji jedan suštinski problem. Mi ne možemo ni slikati, ni prikazati crnu rupu, ali možemo njenu, sad ovde stvari su priroda, te pojave vrlo složena, pa mi tu zapravo na jedan posredan način prikazujemo njenu širu okolinu i to ne kao fotografiju, pošto se radi o radiodomenu, dakle slika je rekonstruisana, pa samim tim mora i veštački da se oboji, tako da mi, što ne umanjuje značaj ovog otkrića, ali je važno staviti to na pravi, odnosno ove ovog, da kažemo, prikaza, ali je važno to staviti u pravi okvir, jer evo iz iskustva kako loš naslov se preslikava u javnost, recimo iz iskustva iz planetarijuma, ljudi onu crnu površinu u sredini smatraju crnom rupom, što u suštini, mislim, i jeste i nije sad zavisnosti kako pogledamo, ali suština je da može lako da ode na kriv trag. E, tako smo i mi pričali isto sa vašim kolegom, stručnjakom, ali volimo da nam i vi pojasnite i da čujemo, naravno, još mišljenje i objašnjenje. Vama hvala, samo da kažemo da je u toku još besplatni kurs astronomije. Tako je. Na koji može da se dođe samo kratko, ko može i kada. Tako, kratko, pa je u 97. kurs astronomije za početnike. Na našoj Facebook stranici Astronomsko društvo Ruđer Bošković, pre neki dan sam ostavljen je plan i program kursa. Sticam okolnosti, naša internet stranica trenutno je u renoviranju, ali u ostalom svako ko želi može lako da se obavesti. Svaki subote u 16 časova, samo neka dođe na vreme, nikakva formalnost nije potrebna. Hvala mnogo. Hvala.